Vi gledate 150 minuta i ponovo novosti na graničnim prelazima. Naime, Evropska unija je suspendovala tek uvedenu meru o pojačanim kontrolama na granicama Šengena. Ova mera bila je primenjivana od petka pa sve do juče i stvorila je ogromne gužve na graničnim prelazima. Na graničnom prelazu Batrovci prema Hrvatskoj je sada naš Slobodan Cagić. I Slobodane, reci nam, da li su gužve u ovom trenutku smanjene? Majo, ja se nalazim na ničijoj zemlji, tačno na pola puta između graničnog prelaza Batrovci i graničnog prelaza Bajakovo, odnosno ulaza u Republiku Hrvatsku. Kao što verovatno vidiš iza mojih leđa, gužve nema. Ovog vikenda ovde se čekalo po više sati da bi se ušlo na teritoriju Evropske unije, a to je bila posledica uredbe Evropskog parlamenta od 15. marta ove godine, kojom je uvedena pojačana kontrola na graničnim prelazima. Ta pojačana kontrola praktično je značila da se umesto uobičajenog pregleda pasoša proverava i o još dve baze podataka, dakle da li su dokumenti koje neko ko pokušava da uđe na teritoriju Evropske unije u bilo kom obliku sumnjivi. Prema informacijama Hrvatskog autokluba, ova mera je proteklo vikenda napravila daleko veće probleme na prelazima koji iz Hrvatske vode dalje prema Evropskoj uniji, s obzirom na to da se zapravo mera odnosila na kontrolu spoljnih šengenskih granica. Stoga su ogromne gužve bile zabeležene na prelazima prema Sloveniji i Mađarskoj, dakle na unutrašnjim granicama Evropske unije, na kojima je inače daleko veći saobraćaj nego što je na ovom graničnom prelazu. U svakom slučaju, Evropski komesar za migracije i unutrašnje poslove Dimitris Avramopoulos, verovatno pod pritiskom ovih članica Evropske unije koje nisu u šengenskoj zoni, odlučio je da pred nastupajuće uskršnje praznike koji se ove godine poklapaju i za zapadni i za istočni svet, kao što svi znamo, Uskrs je u nedelju 16. aprila, dakle da privremeno ukine ovu meru. Vidjet će se naravno šta će sa ovom merom biti u budućnosti, s obzirom da nas veoma uskoro očekuje i sezona godina odmora kada će svakako pritisak na svim ovim graničnim prelazima biti pojačan. Ono što nas očekuje za svega par dana će na ovom mestu svakako biti velike gužve i to na ulazu u Republiku Srbiju s obzirom da se očekuje dolazak velikog broja naših državljana koji rade u inostranstvu, dolazak kući povodom uskršnjih praznika. Šta će se dešavati dakle sa uredbom u nekoj budućnosti, to ćemo da vidimo. Odavde imam još jednu interesantnu informaciju i danas pre podne je granična policija MUP-a Republike Srbije sa kamiona skinula jednu grupu migranata i prebacila u Sremsku Mitrovicu. Dakle, to je i dalje svakodnevna pojava da migranti pokušavaju da se prebace na zapad, odnosno u Evropsku uniju, tako što se sakriju u tovarne prostore kamiona. Po svemu sudeći, naša policija dobro obavlja svoj posao s obzirom na to da svakog dana po jednu grupu takvih migranata uspe da pronađe i da ih vrati na teritoriju Republike Srbije. Odavde još jedna korisna informacija, odnosno podsjetnik za one koji putuju u zemlje Evropske unije, da je u Evropsku uniju zabranjeno uvesti ili uneti u bilo kom obliku meso, pa čak i u sendvičima, i da je naravno zabranjeno unositi i mlečne proizvode. Za sam kraj, još samo jedan kuriozitet, dakle na graničnom prelazu Batrovci usluga toaleta košta 100 dinara i verovali ili ne, za nju ćete dobiti čak i fiskalni račun. Majo, toliko sa graničnog prelaza Batrovci-Bajakovo. Hvala ti mnogo. Bio je to naš Slobodan Cagić direktno sa Batrovaca. Dobra vest, videli ste. Dakle, gužvi više nema i nadamo se da ih neće biti ni tokom Uskrsa.